definitivno lakše sjediš, mislim, jednostavno ubita... Dobro, imaš ponovno obavezu. Da, ali ubita to što ono, cijeli dan si na monitoru, ono... Ja ne volim tu tehnologiju nikako i onda, ono, baš me ubita. Imam pa lećem, imam sam pol dioptriju i ono, jedva gledam sva tu. Koliko biš ti godina uopće? 20. Kaj radiš onda? Studiraš, radiš? Studirala sam godinu dana. Pa si se predomislila malo? Nisam, nego odustala sam. Jer, a bilo sam nešto godilo i ono, obitelj i tako. Neću uopće sad ne bitno, to, da. Da. I onda sam vam rekla da ću odustati, da ću tražiti zaposlenje i tako. Sad tražim posao, radila sam, nemojte isto. Ej, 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 kuda? Bila sam radila u Dubravici i tako. Aha, i u Dubravici su nam pekare fine. Ma ju, katastrofa. Ali bolje da ne znam kaj stavljaju, to što. Da, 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 da. Ja sam isto jela, kada sam počela raditi tamo i kad sam vidjela sve to... Ne znam, ja tu tamo, kada u Zagreb dođem tamo na kolodvoru, ja mislim da je kolodvoru. U nas uvijek uzmemo ono, to je... Da, da, da. Ne bume nišu. A naradiš se, isto se porižavamo. Mislim, za sebe. Ulazila sam da ne šla spavati sutra dan opet raditi. Tako svaki dan. To sam bila ubijena s tim poslom. A kaj si studirala, probala studirati? Katolički bogoslovni fakultet. Aha. Za religijsku pedagogiku. KBF. Da, za religijsku pedagogiku. A išlo mi i dobro, stvarno. Ja, jedan i baš to. Tako. Samo jedan mi je ispit ostao. Čak ga nisam htjela ni prenositi ni ništa, nego čak sam ga mislila i proći. Ne, šta ćeš? Ne, vremena, mlada si još. Da. Mislim da ono, kad si zaradio malo, možda te ponovno. Da, ali nikad nije kasno. Nešto, da. Ili u neki drugi grad, državu, sve jedno mi je, znaš, ono. Imam toliko opcija, a trenutno sam ono, moram naći kada se. A dobro.
šaljemo zračnu pustu.